I čao ljudi, veliki pozdrav za sve vas, dobrodošli nazad na moj kanal, dobrodošli u novi video, dobrodošli u novu recenziju nekog parfema na mom kanalu, dobrodošli na kanal, to jest jedan od onih kanala koji će vam uvijek pričati kakvi su parfemi, sve njihove prednosti, sve njihove mane i gde ih, i gde ih možete naći mnogo povoljnije i zapravo jeftinije. Danas šta radim? Danas radimo jednu recenziju parfema iz mog ugla, totalno onako iskreno, znači neka suština da se kaže, koja se u hajpu tog parfema negde meni promakla, nije spominjana, da li to slučajno ili namerno, nije ni bitno. Uglavnom želim da vam pričam o parfemu od kuće Prada i iz linije Luna Rosa, ali Luna Rosa Sport. Da, evo ga ovdje. Nadam se da je kamuflaža uspjela, možda ste vidjeli, možda niste, svako ko je video, bravo. Danas pričam o parfemu koji je poprilično ishajpovan, poprilično je to pričano o njemu. A zašto sam se ja odlučio da pričam o njemu? Pa da spomenem neke stvari koje se nisu rekle, a smatram da su izuzetno mnogo i poželjne, mimo što su bitne. Poželjne da se zna, mislim. Ova je linija, svi ste čuli za Luna Rosa liniju. Spomenut ću Carbon, koji je neka verzija Dior Sauvage Eau de Toilette parfema, a ovo je verzija čuvenog Le Male parfema od Jean-Paul Gaultier. Izgleda da Prada je u ovim nekim situacijama namjerno i svjesno gađala određeni parfem, pa ga malo modifikovala i napravila po svom nekom ukusu da bude, eto, sličan njemu, ali opet malo drugačiji. Prada Luna Rosa Sport, svi dobro znate kako izgleda i bočica. Prvo da kažem da se može naći u Sephora, u galeriji, u BGU, znači što se tiče parfimerija, nije ukinut u smislu proizvodnje, ne nalazi se abnormalno teško, postoji po inostranstvu parfimerijama, postoji na Notinu, postoji po našim online parfimerijama i u našim grupama gdje se može naći mnogo, mnogo povoljnije nego po ostalim parfimerijama. Tako da taj deo da se ne pravi više je laž, tako da možete ga naći gdje god hoćete. Samo je vaša stvar da li ćete platiti više ili manje. I što bih još rekao, da, taj deo gdje se pričao da je ovaj parfem ne kopija, ali da je parfem inspirisan Le Malom, jeste tačno. Jeste tačno, samo što bih ja rekao da je ovaj parfem ima neku svoju sapunastiju priču. Prada generalno voli da pravite sapunaste parfeme, sapunasti neki vibe u parfemu. Ali da podsjećam na Jean-Paul Gaultier Le Male, onaj pravi, prvi, stari, da. Samo što bih ja rekao da je ovo više čisti Le Male. Znači čisti, nosivi Le Male sa tom notom sapuna koji se može osjetiti ovako jasno, a i sa tim notama vanile i lavande koji su nekako svežije, prozračnije, manje teške nego u Le Male parfemu, tako da ovaj parfem može da se nosi tokom cijele godine, ali negdje po meni zima bi ga pojela baš, a proleće i jesen je neka idealna priča da se ovaj parfem nosi, jer ima tu neku finu priču, leti, mogo bi možda da guši na nekim temperaturama, ima tu neku finu priču što se tiče trajanja, tu je dobra stvar, 6 do 8 sati trajanje, meni top trajanje svakog parfema, ne treba traje po 15 sati. Ali što se tiče nekih performansi, projekcije, tih nekih stvari, veoma mala aura, veoma mala, slaba projekcija, slabe performanse, imam iskustva ljudi od pola sata do sat, najviše sat i po. Tako da u tom nekom smislu taj parfem nije se pričalo o tim nekim stvarima što se tiče ovog parfema, a ja smatram da je to izuzetno mnogo bitno. Što ne znači da to nije kvalitetan parfem, ali nema neke performanse. Svakom kom su performanse bitne, ovaj parfem neka preskoči, ali ko voli taj Le Male, sapunasti fazon Le Male, nosivi i čisti fazon Le Male, ne toliko težak, ovo je top priča za njega, tako da eto, on traje 6-8 sati s neku projekciju u auru, tako to performanse oko sat vremena što se tiče eto i mene, a i iskustva nekih drugih ljudi gdje sam čitao po netu. Generalno, kakve note ovaj parfum ima? Ima bobice kleke, ima džumbira, ima vanile, lavande i mahune tonke. Znači, vidite, sve to može kako da se otprilike po notama vidite šta je suština ovog parfema i da jeste malo onako sladak, ali ne toliko sladak kao što je to
Le Mal u smislu odnosa ta dva parfema i te njihove slatkoće. Parfem jeste generalno linearan, nešto se ne menja, ne tumba se kroz to trajanje svoje od 6-8 sati. Znači, kad ga naprskate na kožu, to što pomirišete u tih prvih 15 minuta kada se sve to malo izvetri, stabilizuje, to je ono što osjećate tokom čitavog trajanja ovog parfema. To je po meni neka mana ovog parfema. Mana je ta što nema tu neku jaku projekciju, ali je ovako svestran, dobar, komplimente skuplja, dopadljiv, nosiv, sveži, čisti, lakši jednostavno, Le Mal. Eto, tako bi ja nešto nazvao i ispričao o ovom parfemu. Znači, ne bih voleo da vam nikad ikad pričam neke basnoslovne priče, da sad tu ne znaš šta otvara vrata raja, da stavite ovo, devojka vas vidi 300 metara, Sava vam priđe ili gaćice spadaju ili šta ti ja znam. Uskoro mi stiže neke mnogo skupe priče, znači uvek ću pričati ovako normalno i opušteno, bez nekih sada padanja u nesvest ili šta ti ja znam čega da bi neki parfem nahvalio, zarad čega, nemam ništa toga, ih ovako i onako samo generalno i poklanjam, ali ne krije mi da ih dekantujem, što je normalno, tako da što se tiče poklanjanja i dekantovanja, i ovaj parfem je na toj listi. Svako ko bude lajkao ovaj klip, subovo, napisao komentar, nešto o Prada parfemima u smislu Luna Rosa linije i zapratio me na Instagramu, učestvovaće u giveawayu i kada ovaj klip prebaci 80 lajkova, dekant će dobiti neko od vas, potpuno besplatno, ja vam uvek i plaćam poštarinu kada šaljem koji god parfem. Top 5 liste Niš i dizajnera za leto 2021. i dalje su aktivne, nijedan klip nije prešao 100 lajkova, blizu ste, kada pređe, ja vama to poklanjam, smatram da je to malo cimanje od vas, nije uzalud jer dobijate parfeme od mene potpuno besplatno, a uskoro stiže veliki giveaway u saradnji sa Magičnim videom, a za to vreme i još jedan parfem poklanjam za članove moje grupe, posjetite link, učlanite se tamo kad pređemo 100 članova, poklonit ću jedan ceo parfem nekom od vas. Toliko o Pradi Luni Rossi Sport. Vi me pratite, subujte me, podržite me, zapratite me, rekao sam, lajkujte me i ubi me ovaj reflektor. Pa se mi ljudi vidimo u nekom narednom klipu. Hteo sam nešto da snimam na polju, mnogo je lepo vreme, ali abnormalna vrućina. Sada kad sam teo, pala je kiša, tako da, eto. To bi bilo to, ljudi, za ovaj klip. Vidimo se uskoro. Ćao!